I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Sling Konga i danas ćemo igrati ono samo iz zabave. Kao što vidite, dobio sam previše. Nećete. Vidite, imam sad skoro sve puno. Ali isprobat ću, sam nedavno dobio. Tako da, ajde da potom. Kao što vidite, majmun imam sve krune i također i kod morskih. Ovdje nisam isprobao šimpa. Da, i pisali ste mi da ugasim zvuk u igrici, kao što vidite sad se ništa ne čuje o igrici, mislim. Izvinite što malo koči. Ne znam što koči, ali koči iz nekog razloga. Ja sigurno ne znam što. Malo. Samo da vam pokažem jedan. Onda izađete. Kruži. Evo. I dobro sam. Izvinjavam se što kočim. Evo sljedeći. Ovo je Snežko Belić. I što kočim. Da, i kao u prošlom klipu koristim Mobizen. Ne više Durecorder, već Mobizen. On je bolji. Mogu i da namesim facecam, ali neću ipak. Izvinjavam se zbog toga, ali nisam ja kriv. Evo su moji roditelji, pričaju nešto sa mojom sestrom. Ali ne, mislim false.
Još 8 para nam fali za price. Lavi slon. Sorry, igrao sam samo jednom bitku, ali... Mislim da jesam. Za svaki slučaj. Izvinjam se zbog toga, stvarno. To peva moja sestra. Mislim, moja sestra peva tu pesmu, ne znam. Stvarno ne znam. To pitajte nju. A ne morate, ne znam. Saro, čuti! Ma dajte snimam! Snimam, a Sara peva u klipu. A i ako se pitate zašto više ne snimam sa du rekorderom, onda zato što mi se ne znam nije kako to pokvari, da kažem. Ništa. Nadam se da se čujem sad. Igramo, prešajem malo. Odigrat ćemo jednu partiju. I onda završamo klip. Samo da vidim, imam free test. Nadam se.
وشيرشي gems legendary chest. Ne treba mi rage. Oh. I obavezno uđite u Clash Royale u klan Katsuki. Ili zase nas ima samo čaču. Pozdrav. Ne može. I idem. Ovaj da. Znam da je malo lošiji, ali nije tako loš. Evo samo da čitamo. Ovo ima 3 mušketara.